I zdravo ljudi moji, dobrodošli u novu epizodu Minecraft. Mislim, ovo je početak mog serijala u Minecraftu. Nadam se da će vam se svidjeti, ako vam se bude svi dostati, like, share i subscribe. Evo, bonus chest, sve ćemo to imati. Ljudi moji, da bi mogli lijepo da počnemo ovo preživljavanje. Vidimo se u gejmu. Sačekaj, bit će jedno 2-3 minuta pauze. U gejmu će, više od polovine gejma će biti i muzika. I vidimo se do u gejmu. I ljudi moji, evo nas u gejmu. Vidite, moćan Minecraft. Ljudi moji, sad ćemo uzeti neke stvari iz česta. Evo, sad ćemo uzeti neke stvari iz česta. Vidim što imamo. Drveni pikeks. Pumpkin. Može, carrots. Če mi trebati, bit ću gladan. Bug. Assassin's log. Assassin's Creed, ljudima. Ne, Assassin's Creed. To ovako. Tu, ovdje, ovdje. Ovako. I sad ću čest. Ja, na. Baklje, treba će baklje, prvo, sve drugo. Sada idemo ovaj kamen ovdje, ovo kamen. Evo. Musiko, to mi ne treba 100%. Ovdje je prolazio. Nož HD. Sve razvoja. Malo dalje. E, ovdje bi trebalo već se nalazi. I ovdje rastu. Ovako. Konarca, asite. Mene ne trebate. Dođi da ti da me razvijem reč. Budeš pustiti. To. No. Nismo pa. Ljudi moji, sačekajte samo minut, ljudi moji. FM Play. Gde ste, perverzaci? Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Un día yo voy a ser presidente de la República de Colombia. Plata o plomo. Ustedes ven. Otra mi si tu, lambo je diablo, četa mi si tu. Sve te njeno stako, krije istinu. Ko sam i šta radim, plavi ne znaju. Sve mi miriše na fajšane, i moje vile nisu besplatne.
To, že su privatne peške, sve sale zdana ver, ne mogu da prestane. I to nije greh, pliva u bazenu ko ti rena. Ja baš mogu sve što su putenu bih tela. Ja polim sada sebu dijamantijera, stiglam piku jako ko primjera. Živim kao Pablo, oca nisi tu. Mamo je Diablo, še tam nisi tu. Ne zove no sato, ti je istinu. Ko sam više radim, pa vi ne znaju.